Pa, prosečan siromašni građanin Srbije, koji jedva sastavlja kraj s krajem, nema dva ministra koji će trknuti po parizer. Pa nema, jeste videli u pozadini koliki je kabinet? Gubi se u daljinu, pa lepo servirano, pa salvetice, pa srebrni nožići. Znate, jedno onako zaista lepo okruženje koje ja verujem da taj parizer retko doživi, pa i tom parizeru je nekada bila čast da ga pojede predsednik. Ali za razliku od tih miliona siromašnih građana Srbije koji će taj parizer ili nešto još gore jesti svakoga dana, Vučić je to pojeo pred kamerama da bi napravio marketinški trik i spin, a njegova deca to neće pojesti nikada. Znate, ta deca, ti ljudi, možda neće moći da stave 5 kolutova parizera u pola hleba. Ko će staviti u četvrtinu ili neće imati ni četvrtinu.